Tradicionalno drugačije od ostalih, đaci i profesori medicinske škole obeležavaju svoj dan. Nedeljama pre 13. decembra učenički parlament organizuje prikupljanje neophodnih životnih namirnica za narodnu kuhinju na Letnikovcu. Htio bih da se zahvalim kao prvo svojim kolegama i učenicima ove škole koji su pomogli da i ove godine prikupimo veliki broj namirnica u akciji koja tradicionalno već nekoliko godina prikuplja namirnice za pomoć kuhinji u Šapcu. Ono što oni prihvataju vrlo rado i shvataju da nekad nečije malo, neko može da bude mnogo i da to nisu samo prazne reči, da možda neko ko ima puno da zato što ima, a neko ko ima malo da to od srca. Ovo je inače još jedna godina u nizu divne saradnje koja se svake godine nastavlja i realizuje. Na drugom kraju grada, u renoviranom kućerku porodice Pajić u Bogosavcu, šestoro mališana strpljivo čeka goste. Sa ocem Sinišom, Ivana, Aleksandra, Miljana, Luka, Bojana i Natalija raduju se novoj poseti učenika i zaposlenih u medicinskoj školi. Kakav je ovo dan za tebe? Lep. A zbog čega? Pa, vi ste došli i ulepšali mi to. Češ nositi slatkiše u školicu da podeliš sa drugarima? Da. Đaci i profesori ove škole već dugo sarađuju sa Fondom Humano srce Šapca. Humano srce ima divnu saradnju sa medicinskom školom. I ceo tim na čelu sa direktorom pokazali su da u sebi posjeduju što je najdragocenije, a to je humanost. Mi nastavljamo saradnju i borimo se za decu, jer deca su naša budućnost. Ova porodica zaista to i zaslužuje. Sarađujemo sa Humanim srcem Šapca i prosto čast nam je što možemo da utičemo da naša stvarnost bude i lepša i bogatija. Od kada je pomoć počela da stiže sa raznih strana, malo se lakše živi. Zahvalio bi se gospodinu Pajiću, zahvalio bi se svim učenicima što su se setili, to je već po drugi put, da oni donose poklone za decu. Iz medicinske škole dr. Andrej Jovanović poručuju da će za ovu decu uvek imati sluha i da će naći način da im uz pomoć dobrih ljudi pomognu. A na dan škole veruju da su uspeli da sem namirnica podele i malo radosti sa onima kojima i toga nedostaje.